Dragi Piroćanci, meštani sela Krupca i gosti, dobar dan. Drago mi je da smo došli do pete jagnjade, malo smo, čini mi se, te porođajne muke koje je jagnjada imala ovih godina prebrodili i nadam se da ćemo od sada nadalje, ko što reče Lane, imati svake godine bolju organizaciju i daj Bože i ovako lepo vreme. Danas je Pirot pun gostiju i to me raduje, deo gostiju je i ovde u Krupcu. Mogu da vide lepo selo, nadam se da se ovo selo podmlađuje, videli smo podmladak, ali ništa nema ako nemamo dece. Dakle, podizanje kvaliteta života, jagnjijada, ekonomske aktivnosti, sve je to dobro, ali ajmo da malo radimo i na ovom drugom planu. Mi iz gradske uprave ćemo uvek pomagati selo Krupac i da ne pominjem šta smo sve uradili, očekujemo i ove godine značajne aktivnosti. Ove godine očekujemo asfaltiranje ove glavne ulice, odnosno preasfaltiranje, i spremni smo još mnogo toga da uradimo nadalje. Želimo da Krupac bude, pored toga što je najveće, i jedno od najlepših sela. Kažem jedno jer i ostala sela zaslužuju da budu dobra i uređena i kvalitetna. Tu smo da čujemo vaše probleme svaki dan, a danas da probamo jagnjetinu, i želim vam i lep dan i puno gostiju i da vam svaki dan bude ovakav. Hvala.